Svašemo ljudi, moje ime je Mihajlo i dobrodošli u novo obavještenje. Ljudi, kao što ste vidjeli na mom kanalu, imamo skoro 100 suba, jej! Znači imamo 94 suba. Znači, sad se evo zamolim. Znači, no, molim vas. Ko može da mi napravi jedan pre-zakon intro i logo, znači, molim vas, bilo koji logo, bilo koji intro, slonim ovo da mi ne ide, jebem ti svetlo, da ne ide u jel, znači, ko može nek mi napravi koji ima slobodno vremena, nek mi napravi intro i logo. Evo, ja vas molim, jedan intro i jedan logo. Znači, pošto kao što ste vidjeli, imam onu sliku orla na YouTube-u i imam ono, neki sam intro imao, ali izbrišim se, tako da ja ne mogu da ga napravim. Tako da, ko može, strajo, neko, da mi napravi intro i da mi ga pošalje na Hangost ili bilo kako da mi pošalje na, ne znam ja kako, na neku aplikaciju, nek mi kaže kako da skinem i to je to. Ćao. I da, još nisam rekao, ko bude mi napravio intro, dobija pozu klipu, ako bude ko mi bude napravio i intro i logo u svakom klipu, narednih 5 klipova će imati pozdrav i u deskripciji ime kanala. Tako da, to je to. Ćao. Ako mi napravi i intro i logo, onda će imati ogroman poz, znači već sam rekao, ako mi samo bude napravio ili intro ili logo, znači za logo samo dobija pozu klipu, a za intro i logo dobija u deskripciju ime kanala i pozu klipu, a ovako dobiješ samo poz. To je to. Ćao.